funciona di senza di io Poštovani gledalci, evo nas ponovo u emisiji o našoj, vašoj staroj dobroj Mitrovici kod starog bunara. Polazna tačka i u ovoj emisiji restoran kod Kaleta, nažalost ovaj novi. Ajde kažemo nažalost, da ne shvati neko pogrešno, srećni smo što smo tu ponovo u ovom ambijentu, ali žalimo za onom starom kafanom kao za svim onim ćoškovima stare dobre Mitrovice, za svakim kutkom onih starih lepih vremena. Zato i kažemo nažalost u novom, nekako nam se čini da je sve ono bilo lepše. Zato i pričamo ove priče zbog vas koji se toga sećate, ali i zbog onih koji ne pamte ta vremena, koji su mnogo mlađi, ali eto da znaju kako im izgledao grad i kako je nekada bilo živeti u staroj lepoj Kosovskoj Mitrovici. Naš fijaker je već 6 godina na ulicama, u sokacima stare Mitrovice, traga za interesantnim ljudima, interesantnim pričama i danas nas je dovezao na ovo mesto zato što smo čuli da se ovde nalazi čovek čiji ćete lik prepoznati. A za one koji ne znaju, evo prilike da saznaju o kome se radi. Čovek koji će vas oduševiti svojim prisustvom u svojoj staroj Mitrovici, gde je ostavio dubok trag i gde je ostavio bukvalno tragove svojih stopala. Naš i vaš gost danas, čuveno levo krilo legendarne Trepče iz vremena prve lige, Ilija Savović. Savke, evo da se pozdravimo, mnogo mi je drago što se vidimo, dobrodošao u svoju Mitrovicu. Jesi Pećanac, ali ovo je tvoj grad, ili tako? Grad moje mladosti. Dobar dan i Batakaletu. Kako rekao ste, bit će ovo kratka priča, ali samo za vas treba 40 minuta. Kao Fidel Castro, tako baš? Fidel Castro je govorio 40 sati, a ja mogu, kao i on 40 sati, ja mogu i 40 minuta, i 4 minuta. Šalimo se, sve će biti onako kako smo i navikli, dakle, krenemo sa pričom, pa gde stanemo, neka bude tako, nećemo praviti nikakav dnevni red, ako se slažete. Prvo da pitam, otkud ti, Savke, ovako iznenada, banuo si da nas iznenadiš i oduševio si mnoge opre, nekih pola sata taksista koji nas je dovezao od ovde, tražio je bukvalno da te izvedemo iz restorana, da te vidi, da ti makne bukvalno. Ja sam pre rekao, Mitrovica je grad moje mladosti. Tu sam se ženio, tu sam sina dobio, tu sam doživio najlepše fudbalske dane, ulazak u prvu ligu, finale Kupa Jugoslavije u to vreme. I gde god mrdem, najviše volim da dođem i dan danas u Kosovskoj Mitrovici. Tako je to bilo i u onoj priči. Mi smo imali jedan razgovor u radijskoj emisiji kod starog bunara, bo on ima 3 godine možda tada. Posle toga sam pravio priču sa Vikijem Bačvarevićem i svi su oni isto rekli, svi oni koji su otišli iz Mitrovice i oni koji su dolazili nisu iz ovog grada, ali su u njemu proveli te najlepše godine, tamo to su bile otprilike 70. Kažu da nema lepše grada, imaju mnogi svoj rodni grad, ali Mitrovicu smatraju svojim zavičajem. Mi smo stasavali fudbalski u Kosovskoj Mitrovici. Svi smo došli sa strane mladi, ja sam došao iz Pećke budućnosti, od svojih 16,5 godina. Korijače malo. I vremenom se ispostavili da nije pogrešan potez, nego pravi potez. Možda je to što je moja sadašnja supruga upisala tu višu medicinsku školu u Kosovskoj Mitrovici. Ja sam bio na prvu u Partizanu i došao sam ovde direktno. Koristim priliku da me pokojni Milić Pindović doveo u Kosovskoj Mitrovicu, Laka mu crna zemlja, legenda Trepče isto. I sve u svemu, to je bilo pravo vreme. Koja je to bila godina da si došao iz Pećke? 72. godine. Došao sam iz Pećke budućnosti, sa svojih 16,5 godina. I sa 16,5, 17 godina pravo u prvi tim Trepče? Pa, faktički, za mesec dana ja sam ušao u prvi tim Trepče. Što je teško bilo u to vreme ući
zna to gospodin Vitorović, da uđeš u prvi tim Trepče. Koja je to ekipa bila sastav, da se prisetim? Pa to je bio Cvetinić, Miletović, Grbović, Muški, Celina, Đakav, Mrđa, Bačvarević, Stolić, Ademi i Ilija Savović. To je bila u stvari Mitrovačka Barcelona. Ta, da, taj tim ušao u prvu ligu. Je li Trepči trebalo levo krilo ili je slučaj bio takav da jednostavno nije bilo bržeg i boljeg i Savović je ostao na to mesto? U to vreme Pindović je tražio naslednika i našao je u mene i našao ga je. I najviše sam dao u svojoj karijeri Mitrovačku fudbalu. Evo, Vatakale, koliko je to lepo kad kaže, pominjamo pokojnog Pindovića, pre mesec dana, nema da, toliko kako je popularni Koja Pindović preminuo. I evo, ovom prilikom ću reći da se grad obrukao, bukvalno. Jer kao da je reč o nekom totalno beznačajnom čovjeku, nije bilo nikakvog događaja, nikakvog pomena, nikakve komemoracije. Čujem priču, ne mogu da verujem da je to baš tako, kažu da nije ni telegram otišao iz Mitrovice i tako dalje. Ako je to istina, onda je to velika bruka ovog grada. Zašto kažem? Zato što je Šaović pomenuo jednu lepu priču, priču koja govori o tom humanom odnosu tada, o tim pravim vrednostima jednog čoveka. Svakog čoveka, čini mi se, na tadašnjem Kosmetu. Nije bilo zavisti, nije bilo ljubomore, nije bilo interesa. Svako je želeo svakom da pomogne. I evo, Savke kaže, Pindović je tražio svog naslednika. Svestan da će jednog dana morati da ode u fudbalsku penziju, on je neskromno tražio. Pa po mom mišljenju više, ja priznajem da je on stvarno zamenio u potpunosti. To je veličin. A što se tiče grada, što kažeš ti ovo, to je velika sramota. Ja sam uvek to govorio da ovde ljudi su neki ulazili u fudbal i u Trepču i u taj Rudar su ulazili ljudi 100% samo iz nekog interesa i tad je bilo interesa i posle je bilo interesa i sada ima interes, sad vode ove klubove, vode neki ljudi koji nemaju nikakve veze sa fudbalom, koji nisu čak ni igrali fudbal, oni se pojavljuju kao neki treneri, kao neki tu, ja ne znam, ali radi se o tome da u Mitrovici ovi ljudi koji vode grad, njih mnogo i ne interesuje, to ponešto dvoje za te fudbalere koji izuzetno ima dobrih talenata koji će da dožive da budu fudbaleri i Srbije, pa i možda i Evrope po neki igrače. Ja sam imao prilike da tu decu vidim još pre 4-5 godine kad je bila tu neka takmičenja. Bio sam se uključio, ali sam vidio da nekima to smeta, da mi stari igrači, pa i ja i Mušekić i smo tu malo počeli da se vučemo oko njih, ali vidio sam da jednom broju ljudima ne odgovara to da se mi kao stari igrači, jer mi smo naučili stvarno da budemo pošteni igrači i nismo od te Trepče ništa ni ukrali, ni uzeli, niti bo zna šta dobili. Ja moram da kažem da je tih dana, bukvalno sutra dan ili posle dva dana otprilike, našu redakciju nazvao Zoran Cvetnić, čovjek koji se danas stvarno zalaže kad je u pitanju Mitrovački fudbal, ne samo fudbal, već i svi drugi sportovi. On taj novinarski posao i dopisnički rad izuzetno ozbiljno. Ne mrzi ga da ode i do Pazara i do drugih gradova, da prati bukvalno naše ekipe i izveštava ono što se dešava vesti. Kao što je nekada to radio Vuk i svi njegovi prijatelji i kolege u tom sportu. I kažem, nazvao nas je i predložio da napravimo jednu emisiju i naravno, to je sasvim logično i mi smo bili spremni da to odradimo jer je Koja Pindović to zaslužio. Treba je da dođe Sava Ganić i još neko sa njim, ne znam iz kog razloga se nije pojavio. Čuo sam da ima tih dana obaveza, tako da je to ostalo. Ali evo, ovo je samo početak priče. Kroz ovo predstavljanje Ilije Savovića mi ćemo dosta toga reći i o Pindoviću. A ostaje obaveza da se posebna jedna emisija napravi o njemu. Evo, ja vas molim, Vatakale, da se nekako kupimo onoliko vas koliko vas ima. Ima vas, budem jedno pola tima, čini mi se ovdje. I da nešto kažemo o toj fudbalskoj legendi. Nastavljamo priču, dakle, ko je tražio naslednika, našao Iliju Savovića. Ilija Savović nije ni bio svestan koliko je brz, to je shvatio kasnije u vojsci, tako? Ne znam. Bio sam prva armija za čitavu zemlju. 10-7, 100 metara. 10-7? U to vreme, tu su držani rekordi u tračici na 100 metara. 10-7. I sam sam se čudio. Kako je bilo u peći pre dolaska u Trepču? To je isto bilo levo krilo, ta pozicija ili si igrao nešto drugo? Sad ćemo otkriti jednu tajnu, koja je istinita. Koju ja to držim u sebe, ali i reći ono sad. Ja sam bio tipičan dešnjak kad sam došao u Kosovo.
E, ovo je već nemoguće. Ja morat ćemo to na terenu tipičan, da proverimo. Tipičan dešnjak kad sam bio u Kosovskoj Mitrovici. On mi je još u peći rekao, na prvom razgovoru, znaš, možeš ti na levu stranu. Jasno sam ovo, može. A u to vreme je pokojni Mrđa, Laka mu crna zemlja, isto nažalost, on je igrao desno krilo. I međutim, nisi mogo ti Mrđu, bio je strašan igrač. Tek onako da ga... Tek onako da ga stisneš tima. Ja sam rekao, idem ja na levu stranu. Mora se. Na levu stranu, ja sam svojim radom, svi igrači odu u slučionicu i ja ostajem još sat vremena. I tako je stalno bilo u početku. Od tipičnog dešnjaka postao sam tipičan levak. Bilo teško to da se pređe. To je istina. Samo radom. Samo on nije prvi. Ja isto nisam znao levom nogom, pa sam igrao levog beka bolje nego što sam igrao šestog. Ja sam igrao desnog. Ali to se samo radom postiže. Radom, upornošću, naravno, i zahvaljujući pravim trenerima i učiteljima. Pa i bilo je to trenera. Bilo je dobrih trenera. Imali smo trenera na našu sreću. Jakuba Braši, koji je vodio Trepču 5 godina, dok sam ja bio, koji nas je znao u dušu. On je znao koliko kašika kući imamo. Tako da se izrazi. On je imao običaj tu rečenicu da upotrebi. Ali smo mi imali jako drugarstvo. Gde jedan, tu smo bili 21. E to je nas držalo. Imali smo i dobro upravo u to vreme. Kale to zna. Grad je bio bogat, Trepča, jaka, para. Živelo se za fudbal. Grad intelektualaca. Grad koji jedva čeka nedelju da dođe utakmica. A onda radio prenosi kad gostujete. Ja sam sinoć kad sam došao, želja mi je bilo da odem do mosta i da prošetam korzom, međutim, ja korzu nisam zatekao. I žao mi je bilo. Korzova nema, nekada Trepča najpopularnija. Posle svakog treninga svi čekaju da vas vide na ulici, a pogotovo u korzo kad bude, pa se onda prođe. Pa nekad se znalo, čim izađeš iz stana, pozdravite 100 ljudi. Jeste. Sada toga više nema. Nažalost, nema. I kad setneš, ja sam putovao prošle godine za Crnu Goru, pa sam iz Zubinog Potoka, setio se i kažem, idem kod Kaleta da popijem kafu i vratio se. Da. Eto, drago mi. To je ljubav prema tim starim vremenima i odnos prema gradu, prema prijateljima. Kako su vas dočekali tada u Trepči, vas koji ste dolazili sa strane? Pa u to vreme, to je neiskvarena generacija bila. To su mladići bili neiskvareni. Normalno je trebalo se biti izboriti, jer sa strane teško se upada u tim, ali imao sam sreću da sam upao odmah u tim. I svi su zdravi momci bili. Imao sam i sreću što sam imao pored sebe jednog Ademija, koji je, da ne kažem, prevazišao fudbal. Čudo od igrača. Počvarajući, Stojić. To je bio i Mile Radović, isto da ne zaboravim njega. Nije se znalo ko je brži od bržega. Mi smo u prvoj ligi bili 6. tim u zemlji, to ja uvek tvrdim. Igrali smo finale Kupa Jugoslavije. U to vreme da je Trepča igra finale Kupa Jugoslavije. I neslavno izgubio od Rijeke. U 117. Danas se o toj utakmici priča, namešten utakmica 100%. Ne bi u to ulazio, ne znam. To je tako bilo. Ja sam bio na toj utakmici u Beogradu i gledao sam, došlo je do problema između publike i policije. Nije to zato što mi volimo našu Trepču, nego je stvarno istina, to je bilo očigledno. Bilo su to teške utakmice sa Vardarom isto. Borili smo se iduće naredne godine da se vratimo u prvu ligu. Ja sam ostao još godinu dana.
došao je za trenera Vladica Popović, koji je vrhunski trener, mora da se složi za to. Pa i igrač i trener. Fanatik trener. Koji nam je duvao za vrat 24 sata. Ja to u životu vidim nisam. Odigrali smo tu utakmicu u Skopju. 2-1 je bilo za Vardar. Nažalost, oni su ušli. Da smo mogli nešto više, ne znam. Da. Tu, na toj utakmici, ne znam. I tu je bilo onako... Ne znam, ni dan danas mi nije jasno. Neke stvari mi nisu jasno. Mislim, najiskrenije reč. Kakav je bio odnos između vas i publike? Grad vas je voleo. Pokojni Jupi je organizovao navijače bolje nego što danas to rade u Zvezdi i Partizanu. To čim izađeš na... Čim pomoriš glavu na teren, to ceo stadion na nogu. Da, muzika. To je fenomenalno bilo. Jer mi smo imali jednu specifičnu igru, Trepča imala specifičnu igru. To je malo, ko znao recimo tih prvoligaša ili jakih drugoligaša. Šta ste vi to igrali? Igrali smo Uragan 15 do 20 minuta. To mora da padne, mora da se dobije utakmica. To se ide, to se ne zna ko je bio brži od brže. I to smo gajili. Ti 15-20 minuta Trpča je uvijek igrala na padačke. Trpča je igrala u Zagrebu na padačke, u Beogradu na padačke. I protiv Partizana, razumeš, gajili smo te na padačke. Je bilo nekih situacija kad, na ovo ste mučili svi vi tom brzinom u Trepči vaše protivnike. Šta su tebi govorili oni koji su pokušavali da te stignu? Pa malo je ko uspeo u tome. Vrlo malo. Ili oni su se čudili isto. Čudili su. U Kruševcu, gospodin Vitorović zna, bio je jedan desni bek Đorđević. Yes. Je znaš ti njega? Kako da ne? To je najbrži bek u ligi bio. To je za neverovat nešto. 30.000 gledalaca dođe u Kruševcu da gleda trku između mene i njega. Na kraju jednom je ostao 7 metara sa centra, je bila jedna duga lopta, on je ostao iza mene 7 metara. Ceo stadion mu se smeo, nije mogu da verujem. A to je isto. To je isto. Ajde da se setimo još nekog interesantnog detalja, neke interesante utakmice. Bila je to jaka druga liga tada, da ne pričamo o prvoj, ali druga liga, recimo, ne zna se koji je tim od kojeg bio jači. Sadašnja druga liga. Duplo je jača nego sadašnja prva liga. Da. To je odgovorno tvrdi. To je moje mišljenje. Da, da. Jer to su, tim se stvara 4 do 5 godina. Od 4 do 5 godina, jak tim. Tim se ne stvara za 4 meseca. Zato treneri zaluđuju upravu. I misle da ćemo za 4 meseca, 5 ostvariti, ući u ligu, to ne može, to futbol neće. Koji su bili najjači timovi po tebi u to vreme što se tiče druge lige? To je bio Radnički Pirot, bio Tetex, bio... Dubočica, Brhalnica, Pobeda, Prilina. Pa i Napredak. Oni su slabi, Napredak, Kruševac. Onda... Radnički Beograd. I on je bio tad u drugom ligu. Nije tad bio kao sam bio. Čukarički. Čukarički jeste. Čukarički. To je bila specifična ekipa Čukarička. To je bila specifična. Nikad se ne zna kad mogu da se pobedi. Specifična ekipa. Bor je bio dobar. Bor isto. To je Dragutin Spasović. Majdanpek isto. Pa i Kosovo imalo jake ekipe, veliki rivalitet. Da. Ali je Trepča bila Trepča. Trepča je uvijek bila Trepča. Da bi kasnije politički Priština izbilo u prvi plan. Da. Čisto politički. Trepča je uvijek bila Trepča. Veliki klub, jak klub, jaki igrač. Šta drugo da kada?
Koliko godina si proveo u Trepči? 6,5 godina. I to prekrasnih 6,5 godina, da. Posle toga? Teška srca sam napustio Kosovsku Mitrovicu. Jesi baš moralo? Otišao sam u... Pa već je to drugačije bilo. Otišao sam u Olimpiju, Ljubljansku Olimpiju. Jer tadašnji trener što je bio kod nas Varagić, on me je povukao isto u Ljubljani. Bilo je fino, ali obučeš dres Olimpije, on je zeleni, ali Trepčin dres je zeleni, Trepčin dres miriše drugačije, ovo je drugačije. Da, jednostavno. Istina, ali to je istina. To me najbolje zna što je igrao futbol. Koliko je trajala futbolska karijera? 14 godina. Koliko u Olimpiji, šta je bilo dalje? Iz Olimpije sam prešao u Vardar. Opet neka nostalgija za roditeljima. I tamo sam ostao, tu sam završio u Vardaru karijeru, ostao sam u Skopju, živio, sad sam u Beogradu trenutno. Tu živim, tu radim. Ima li nekih dodirnih tačaka sadašnji posao sa fudbalom možda? Pa sa jednim mojim kolegom u školu fudbala treniramo zajedno i tako. Čisto onako da se malo da se posetiš. Da. Koja je to škola? To je Milenijum škola fudbala. Tako se zove, Milenijum. Ima dosta dečaka. Ima dosta dečaka. Ima li neko dete koje je poreklom sa Kosova i Metohije? Nema, trenutno nema, a bit će. Bit će. Ali ja treniram tu decu, ali nijedno dete se nije ne ljutilo na mene. Niti ja to dozvoljavam. Ima li tamo neki Saović, možda novi? Vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ima trenutno. Došlo ima. Vreme da tražiš i ti svog nas. Nikad ne viče na decu. To su velike greške. I onda deca kažu kad će da dođe Ilija na trening. Razumeš, raduju se kad ja dođem da i treniram. Danas je veselo večer, veseo dan. Razumeš, ja znam šta treba da se radi sa njim. Jer fudbal treba i uživanje. Evo ovde su neke naše vrlo drage slike. Nešto što smo dobili od naših prijatelja. Vuk Obradović nam je dao, pa ćemo mi to malo da prelistamo ovde, evo Batakale, malo da se podsjetite zajedno. Pokazat ćemo to i našim gledalcima. Ovo su najbitnije, ovo smo mi već i gledali u našim emisijama, ali evo, to su ti prijatelji, saigrači, jednu po jednu ćemo da... A evo dovede naši gledalci još jednom, kako izgledao Ilija Saović. Evo, kamera samo da vidi. Evo ovako ćemo... Ovo je iz momački dan. Ko je lepši? Ovo je iz momački dan. Ovde sam imao 23 godine. 23 godine. Sve su to bili robustni, mladni, ali robustni momci, svi dobro... Ovo Miletović. Dobro građeni, utrenirani. Bačvarević, to su pravi. Evo ovako ćemo da... Znači, kako su to zdravi momci? Da. Ne, istina? Da, da. Mile Radojević. Jeste. Fikret Grbović. Uvijek kažemo, čovjek sa najlepšim brkovima tih godina. On je igrao levo krilo kad sam ja došao u Trepču. Kad sam ja došao u Trepču, on je igrao levo krilo, Mrđa je desno. I ja sam, kad sam prešao na levu stranu, on je morao da se vrati na beka. Na beka, da. I ja sam mu rekao, idi bidi bek, to je ono. Bukvalno, ti si igrao beka, izvini, volim te. Ali istina je to. Pa baš. Ako sad se vraćaš ti nazad, vidiš, ja upadam odmah, gotovo. Mene ne bi mogao da ostavljaš baš 7 metara, kao su ti neki ostavljali. Nije baš bilo, ti jesi bio bez lopte brže, ali sa loptom. Ispričat ću vam jednu istinitost. Ajde, posle ćemo ovaj stik. Delibašić,
on je igrao levog beka u Trepči. Važio je za brzog igrača. Ja sam bio mlađi... To je igrao posle mog odlaska za Kruševac. Da. Ja sam bio dosta mlađi od njega. I ja predložim Delibu, deki, nije bio jak igrač, zdrav, niti pio, niti pušio, ništa. Rekao, može li 7 metara fore na 100 metara? On je mene gledao 2 minuta, pa nije mogao. Da li da me bije, da li da me juri? I on kaže mene, slušaj, pa znaš li šta ću da ti radim? Da te ubijem, bre, budalo jedno, pa da si ti normalan, bre. Ti mene da daš 7 metara fore. Bilo je tako. Opkladili smo se, Mušikić je držao opkladu, Mušikić je izmerio 7 metara, trka na 100 metara, ja sam ga ostavio. Ceo klub se smeja. A kako je bila njegova reakcija? Njegova reakcija, ja sam morao da bežim za stadion. Inače, na, gotovo. To je istina. Sreće što si mi obrži. Da. Ali to je istina. Nije mogo da pretrbi poraz. Evo, Muški je ovde i ko je tu još? Mrđa, Đaka i sve ide iza. Prikazi. Ovo je Muškić, Đaka i... Prikazi. Jeste. Evo su čuvene Trepčine tribine tu. Neka akcija pred golom, ali tako. Pošten dečko i pošten futbaler. Stalno je bio pun stadion. Stalno je bio pun stadion. Treba. Evo, pošten, interesantno. Ovo je ekipa iz druge, iz druge lige. Iz druge lige, posle ispadanja iz prve lige, a? Ekipa iz druge lige, evo. Ko je to sastav, da kažemo, našim gledalcima? Ovo je Cvetinić, Miletović. Evo ovako ćemo, pa ćemo da pokazujemo našim. Cvetinić, Miletović, Grbović. Grbović. Celina. Bačarević. Đakaj. Mrđa. Bačvarević. Prikazi. Stolić je bio tada u vojsku, ja mislim. On je bio u vojsku. Igra je malo preka, Demi i Savoj. Ja. Odlična ekipa, odlični futboleri, odlični treneri, ali nije se to... I još bolji momci. Da. Dobri, iskreni, veliki drugovi, pre svega, prijatelji. Ali sve to ne bi bilo tako da nije bilo... Trepča bi ostala u prvu ligu da je imala infrastrukturu. Da. To je moje, mislim, sad mišljenje. Dok je trajala dobra uprava, bilo je dobro. I šta se desilo posle, to je teško objasniti sad. Pa jedan ispreševajem novo ovaj... To se pravio posle novi stadion, novi ljudi, novo sve, ima sve svoje. Posledno, više se mešali političari nego pravi ovaj... Evo, došao je tu, preko puta u ovom restoranu je Zoran Vakić, sin pokojnog Dragana Vakića, bio je u upravi. Hvala je, šta je bio, Dragan je bio predsednik, nekad ili potpredsednik, šta je potpredsednik uprave. Ta generacija ljudi koja je vodila računa o Trepči, učinila je što je mogla, kasnije onda sve to krenulo nekim drugim tokom. A vide, tadašnji ljudi i njegov, isto otac tako, oni su smatrali igrače kao svoje sinove. To je mene ostalo duboko u duši, u srcu. Jer kome je god bilo teško, zovnu, reše problem. Mene jedna majka operisana bila, ja sam operisan bio u Podgoricu, slepo crevo. Došla je majka moja pokojna, došla je u Mitrovicu, odmah su obezbedili kola. Došli su za mene u Podgoricu, vratili nas kolima, taj gest se ne zaboravlja. To ne može da se zaboravlja. To je istina.
Dosta je samo što, kad se setimo Abdurrahmana koji je bio jedan divan čovjek, Berberin koji je bio stalni član uprave, koji je uvijek u tom njegovom salonu berberskom, to je samo bilo priča o Trepči, tu su bile neke slike, to je bilo šale. Bilo je nekoliko ljudi koji su stvarno od Albanaca, bili su Albanci, ali su bili pravi prijatelji Trepče tada, jer se tada nije to gledalo dalje Albana, dalje Srbi, bilo je članova uprave i Srba i Albanaca, pa i Turaka, pa... Savki reče malo čas da je Mitrovica bila grad intelektualaca, to je činjenica. Da, jer se to se nije osjećalo tad. U svim oblastima su svi bili jedni uz druge. Da, da. Zdravstvo uz privredu, privreda uz zdravstvo, svi uz fudbal, fudbal uz rukomet, nekako se živelo drugačije, jednom dušom, bukvalno su svi bili rame uz rame. I ovo kad pominjamo zdravstvo, mnogo mitrovačkih velikih lekara je bilo uz Trepču, mnogi od njih su bili vaši klubski lekari, ali pre svega prijatelji za ljubljenici. I to stručni lekari. Da. Jedan od najvećih prijatelja je bio doktor Dragović, koji je ovaj, pa onda apotekar Kozarac, pokojni isto, to se nisi razmišljao, samo dođeš kod njega, on ti odmah daje lekove, ne treba ti recept, ne treba ti ništa da čekaš da se... Sve su to ljudi, nezaboravni ljudi, mislim. Samo... Kad pričamo o lekarima i tim klubskim lekarima, danas su raznorazni preparati, raznorazne tehnike, vitamini, čuda. Vi niste imali vremena, nije bilo toliko glume, danas se za glumu dobijaju žuti kartoni. Vi padnete, ustajete, idete dalje, tu nema mnogo odmora. Sad se i folira previše, ovo je sramota što se radi. Ja ću vam ispričati, isto bio je lekar pokojni Samardžijski. Pokojni Samardžijski. Da, da. On je imao toliko... Bio je načelnik, čini mi se, od Centra za rehabilitaciju. Da. On je imao toliko poverenja u mene da ga ja nikad neću lagati za povredu. Njega je bilo teško prevariti za povredu. I kad si povređen, on kaže, možeš. Ja kažem, jedno se desilo na jednoj utakmici, to je bilo prvi put, ja nikada u karijeri mojoj nisam primio nekciju. Nekciju u mišić. I posle mi je rekao, nije bila nekcija, nego desilovana voda. Kraj priče. E, zato sam ti rekao, dobio si nekciju, da bi mi ulio u mozak da možeš. Ja sam odigrao utakmicu bez ikakvih problema. A on je uvek rekao, povređen sam, ti nikad ne možeš da budeš povređen. Tako je stavljeno. Tako je konstitucija. Tako je, on te ubedi. A ovo danas, ovo, ne znam, neke stvari mi nisu jasne. Da. I u to vreme, mlađi igrači su poštovali starije igrače. I to je isto uspeh. Ja sam Mušikiću nosio torbu. Nije me sramota bilo Mušikiću i Mrđi, oni su stari igrače bili, da nosim torbu. To je i u njegovo vreme bilo tako. Pa da. Pa zato i uspeh. Kako da ne? Zašto bi bilo sramota kad su ispred vas bili Ganić koga se plašio, recimo Šekularac, kad je bio Muški koji je kasnije u Kolumbiji proglašen za najboljeg veznog igrača, kad je bio Kojo Pintović, veličine od kojih imalo šta da se nauči. Da. I koji su bili pre svega drugovi. Svi su oni nas... Muški je bio igrač meseca u Santa Fe. Svi su oni nas tada stari igrači. On je bio nama kapitan, on je bio vođa pravi. On je pravi vođa bio. Kod njega nije bilo nemaš. Nego samo napred. Mi sa njim igram. Upada u tim kod tebe. Da. Kako je bilo, recimo, kada pobedite, a kako kada gubite? Kako su to bile priče posle utakmice u slačionici? Se vraćate kući, odete negde na piće? Retko je bilo da mi gubimo kući utakmicu. Ali kad izgubim utakmicu, nema izlaska u grad. Nego ima i suza. To smo teško podnosili. Trepča da izgubi u Mitrovici. To se desilo jedne godine kad nas je Dubočica dobila. Ne znam da se sećate toga. Te utakmice. Iskreno ne, ali što kažeš, retko je... Kad je bilo... Ko bi pričao uopšte o porazima Trepče? To je ranije. Slušajte. Ne. Druge godine. Ne, druge godine. Isto zubo. Druge godine. Isto bilo. Kad je Banković bio u vojsku. Bravo. Evo vidiš kom se. Vladica Popović, ja nisam igrao tu utakmicu.
Ja nisam igrao, ja sam mu rekao, zadnja loža, on je ocenio, ništa, dobit ćemo utakmicu, to je napravio previd, nećeš igrati, da te čuvam za Skoplju, nešto, razumijem, tako je to, jako dobro, važno. I on je isto mislio da ćemo dobiti utakmicu. 1-0 Dubočica, 2-0. On je kosu čupao sa glave. Zašto te nisam stavio? Pa zbog šta, da li je moguće da sam ja ovako pogrešio? Onda su bile suze, ima sve svoje. Teško smo preživljavali poraz. Jeste tražili krivce ili ste sve to kolektivno? Nismo tražili krivce. Preuzmem se na igrače, na trenera, razumeš, kolektivno, svi, razumeš? Ne ono, ja sam kriv, nema to, gotovo. A Savki, ispričaj kako si dao Partizanu gol. Sa centra. Nije sa centra, skrila. Malo skrila. Da. Pošto je Mija navijač Partizana. Znate šta je bilo? Ja sam dobio... Je to u Mitrovici? U Mitrovici. On je pukao i... Ne, ne, sad ću istinu. Kad sam te pitao, pa si ti rekao Zvezde, ja sam mislio na taj gol. Ne, ne, Partizanu. Borat. Borat, pa da. Pa na taj gol sam i mislio. Ja sam dobio neku loptu... po levoj strani iz dubine, ne mogu setim koja, i vidim lopta izlazi u aut. Lopta hoće da izađe u aut. Ja iz revolta, krivo mi je kako mi dao tako loptu, ja opalim loptu sa 37 metara, toliko je bio, ja mislim toliko je. Ali je sa strane? Sa strane, lopta hoće da izađe u aut. I skače. I ja je stignem i opali mi sve snage, ja sam to da šutnem bez zveze. Jer imali smo onu stazu betonsku i uvijek smo se pazili te betonske staze, da ne kliznem. I ja vidim putanju lopte, lopta završava u mrežu u 90. Borota je izašao na 11 metara. Kad je to nastalo radost, ja kažem, šta mi ljudi, da nisam ja gađao ovo. To je neverovatan go, a onda cela klupa Partizana skočila prema Boroti, to je strašno. Onda je Sandrač izjednačio na 1-1 i on dao strašan go. Strašan go, 1-1. I tako se završilo. 1-1. Ja sam skupio lopte. Ja sam igrao u Pionirima, u Mladincima posle. Ono polufinale je sa Hajdukom, kad sam posle toga sam prekinuo da igram, nisam da igraš. Mislim, nije mi futbol bio ono, znaš da... Prioritet. Kako je bilo, Maksa, sad kad pričaš ti o tim svojim vremenima, kako je bilo skupljati lopte Savovića i toj generaciji? Pa on je svaku stjezao na terenu, nisi mogao da skupiš, nisam znao da njemu da skupi lopte. Ima i toga. Ja se sećam, toliko je bio brz. Njega je jedino mogao da prati onaj Zoran Jelikić. Iz Zvezde. On je bio brz isto. I on je bio brz. Ali svećam se njegovog debija ovde, kad je dao glavom leteći, kad je Bora Kostić došao i obnovio tim. Oni koji su već dugo bili u Trepči, Trepča pala apsolutno, i dolazi Bora Kostić i ubacuje Savovića i Ademija iz Peći, došle, Stolića iz Železničara, Bačvarevića iz Remonta, obnovio. Ja sam... malo kasnije došao. Dobro, ali ta jedna utakmica protiv Slovije 5-0. Bora Kostić je bio malo ranije, znam. Sećaš se protiv Slovije 5-0? Kod Abrašija sam ja ušao. Abrašija je bio tamo. Abrašija. Da, da, Abrašija. Se sećaš protiv Slovije 5-0, verovatno se sećaš kad si dao onaj gol u letu glavu. A da. Stolić mislim Makazicama dao u glavi, ne znam. Tako neka Revija bila 5-0 Slogu Kraljevačku, da li biješ, to je bilo uvek učin. A te utakmice protiv Slovije su bile vrlo... Najkvalitetnije utakmice su bili sa Borcom iz Čačka i sa Slogom iz Kralja. Čakarević, braća kad su igrali, oni je opasni. Oni su čudo bili. Ili onaj cirkus, Cirkovića. Posle toliko vremena, bila je ova emisija Farma, ne znam da, na Pinku, Ilić. Pevač ovaj. Ne, drugi ovaj Ilić. Aca Ilić. Pitali ga o futbalu nešto. I evo kaže, ja sam nekada gledao, kaže, pravi futbal. Išao sam iz Gornjeg Milanovca u Čačak da gledam
Borac i Trepču. Išao sam zbog jednog igrača i cele Trepče, tako je rekao, zbog Savovića i njegovih drugova da gledam pravi futbol. Ja sad kažem ne gledam futbol. On izjavi. Ja se sećam, Savke, sećaš se i ti sigurno tad si igrao u Podgorici. Igrao je Borac iz Banja Luke i igrala je Budućnost. A mi smo igrali sa, kako se znaš, u drugu ligu što je igrao tim iz... Ofka Titor. I u istom hotelu, u istom hotelu da. I ovi igrači Borca i mi dolazimo, ja sam sticajem okolnosti zbog Čale, Borca pita i to, puta bio i to. I naš autobus, Trepčin, dolazi. I igrač izlazi, izlazi Slavovića, Demi, Miško, ne znam, Mutibari. Sva ona deca koja su bila kod igračka iz Borca, iz Banja Luke, svi su prišli u vamo, evo ga Slavović, evo ga Miško, autogram i to. I se sećaš toga? Pa kako da ne? Savki. Pa kako da? Nema, Trepča je imala ime, gde god se pojavila, Trepča je bila... Trepča je bila zdrava sredina, zdrav klub. Zdrava sredina, tačno. To je zdrava sredina bila. Tačno. Slažem se sa Botakaletom. Imamo mi talenta, ali nema promotera, nema pravih ljudi koji će da ih povuku. Nema ko da radi sa njima. Da dete kaže, aha, ja ću biti novi Savović. Strašno je tako. Nažalost. A šteta za... Nema, pa ta deca ne bili prilike. Ta deca ni da vidjeli zbog čega, šta je to više, on je otišao, onaj je otišao, Pindović je otišao u Beograd, nemaju oni koga tu da vide, Boško se ne pojavljaju nigde, ja to malo kroz kafanu, evo to je Kale, Vitorović, znači, nema... Ljubiša Jegdić, eto gradova, mnogi i ne znaju da je to Ljubiša Jegdić. Jer kažem, nisu se uklopila sa ovom decom, nisu se uklopili ti stari igrači da budu Makarčanovi uprave. Da su uklopili ljudi koji tu gledaju šta će nešto... Da pokrenu. Ovo su ljudi koji prvo ne znaju da pokrenu i koji nisu igrali futbol i koji nemaju veze, nemaju sa futbolom. Ali oni hoće, jer oni su, kao što su pojedini sudije, postajali sudije da bi mogli da se obogate na suđenju, da lopovišu, da ovo, da ono. I ovde sad u Mitrovici trenutno isto se pojavljaju neki... Ljudi, ja pojma nemam ko su oni, neki trener, nikad nisam ni čuo za njih, ako živim u Mitrovici, a kamo je da su oni igrali futbol. Do skora su bile dve, a sad je Čika Toma umrlo, dve žive legende, golmana Trepčine, koji niko nije spomenuo. Tog Baneta Aleksića, golmana jednog dobrog i vrsnog golmana, niko ne spominje. Ne znam, dobro, Mutibarić već se zna ko je i šta je bio Mutibarić prvo u slovenskom klubu, posle i kod nas i to. Bane Aleksić bio centar... Rade je bio centar halk i to. Rade, pa po meni. Pa jesu u prošle emisije, mi smo tu slikali, ja i mi, ja u sliku tu i to. Sve je to po meni, to... Radi se o tome što... Odnos grada je... Dosta su ljudi otišli iz Mitrovice, ti stari igrači koji je ostao ovde, sad su ostala četiri igrača. Boškuk, Mirović, Bušigić, Jegdić, ja... Nema više ko. Nema niko više od srpskih futbolera. Ovamo dole ima Đaka i još pojedini ima Albanci. Pričali smo pre Maksu... Turku, Ademi. Mi se njima, zato nemamo šanse da budemo zajedno i... Pokojnom Pindoviću, are nešto. Samo to je greško. To je katastrofa, to je... Ne pit. Uprava ta treća koja postoji i koja je u prostorijama te Trepče i taj sekretar koji tu zna da priča na televiziji razne stvari, nije se setio da pošalje telegram. Šut od igrača. Da dođe na kraju, on tu prima platu i radi još uvijek. On je mogao da dođe kod svih nas, razumeš, i da mi svi se potpišemo i da pošaljemo jedan telegram. Mi smo tu pokušali, ja je ovaj Cvetko i tu da smo to da uradimo, šta Cvetko nije, čovjek igrao futbol i on čovjek bio bolestan, evo sad je u Beogradu i nismo stigli da taj telegram pošaljimo jer nismo znali ni adresu Pindovićeva. Ali ima ljudi koji su bili i dalje u toj upravi, koji su u Beogradu, koji su stalno predstavljali se nešto kao nešto rade za Trepču, a u stvari nisu radili ništa. Ja da sam radio u toj Trepči, da sam vodio te igrače po Beogradu i ovo, ja bi znao Pindovićevu adresu i ovoga. To je priča bez kraja. Pre nego što krenemo u obilazak grada i da odemo na neka mesta, neke tačke koje su ovako bolne za Savovića i za stare fudbalere, a i za nas, bogam, i za sve nas kojim ovde živimo i uvek kažem, ovo je imitacija života i stalno pričamo o tim prošlim vremenima upravo zbog toga što je život danas takav kakav je. Da kažemo nešto još o dve, tri oblasti koje su vrlo bitne. To je jedna oblast je sportsko novinarstvo.
Druga oblast je disciplina za vreme utakmice i dok ste u dresovima i onaj drugi deo, jeste li bili tako disciplinovani kad odete sa stadiona, pa su tamo bili neki dobri restorani u to vreme u Mitrovici i oko Mitrovice. Bilo je priča, čuo sam ja da su vas treneri pratili, slali su tamo neke doušnike da vide gde ste, da li ste, da li pijete kiselu ili destilovanu ili je nešto drugo. Biću iskren, bilo je i toga. Jeste, jel? Bilo je i toga, kad pobediš utakmicu, nije dobro, razumijem da se malo opusti, ali ne to stalo, ima sve, ima sve svoje to. Da. Jel ima, jel bilo nekih sličnih situacija, ne znam, mislim da mi je Raški pričao o tome. Vidjao tu i majke tamo. Bilo malo i kartanja u nekim situacijama. Bilo je, Remi je to. To je više sportski bilo. Da, Remi smo najviše igrali. Odi gdje zadiš na televiziju, ajde. Šta je još ono bitno? Da, bitno je, čekali smo Vuka Obradovića, danas ne možemo da ga nađemo. A Vuk je nezaobilazan kada su u pitanju fudbaleri Trepče. U proseku, koju ocenu si dobio? Kod njega sam stalno 9 kod njega. Zagarantovan. Nije mogao 11. Kod Vuka sam samo ja dobio 10 i to kod Vardara. On ima običaj da se našali i sino kaže, vidi, čim pomoli glavu, kod mene ima 9. Pa da li je dao go, nije dao go, to je vato. Ali je znao futbol. Ljutili su se na njega, i futboleri, i javnost. On je samo meni dao 10 protiv Vardara, kad smo igrali, prvo poluvreme bilo 2-1, a onda smo pobedili Vardar sa 5-2 i tad je meni dao 10, ja sam držao ovaj Ilijevskog tad. Ne, nego Spasovskog. Spasovski je bio tad igro za reprezentaciju Jugoslavije. Metodije Spasovski. Metodije Spasovski. Dobro igraš bio. Ja ga sam držao prvo probleme 2-1 i uđe Ostoja Simić, to je bilo 63. godine, Ostoja Simić uđe i kaže, mi se ovako odužujete, a Ostoja treba da ide. I onda su ovaj, i onda mi drugo probleme izađemo i pobedimo 5-2. Tu dobije Miki Popović, dobije onaj potres, tad malo mozga i... Tako da se ta utakmica je ostavila jedan pečat. A Vardar je uvijek bio rival broj 1. One utakmice, drugi put kad je bilo ono odručujuće. Za povratak, da. Kad si dao onaj golac, da je bilo. I čekamo taj minut da se završi jedan jedan i ovaj, kako se zvaše ovo njihov, onaj špic. Kako se zvao onaj dobar igrač, centar for. Nije špic njihov, nije bio klasični centar for. Ringo. Ringo, Vasil Ringo. U onom nekom produžetku, minutima. Ali smo mi tu... Ali mi ovdje čekamo da uđemo po njegu. Mi smo izgubili na Cetini. Mi smo na Cetini izgubili prvu ligu tamo. Da, to su vrlo teške utakmice. Ja ovo što kaže Makso, isto, to su sve bitni momenti koji se sada ovako nekako vraćaju kad pričamo. Radio prenosi. Nijedan TV prenos danas ne može da zameni on odašnje sportsko popodne i radio prenose. I onda čekate da se jave sa svih utakmica reporteri, a pljušte golovi, svuda neizvesno, svuda jake ekipe, svuda derbi. Puni stadioni derbi, napeto. Stoliki su. Poštovanje. Nismo se videli već. Šta si ti igrao, Nikice, u Mitrovačkom futbolu? Igrao sam zadnjeg, centra halfa i centra fora. U to vreme. A to je već bilo vreme slabijeg futbala. Oni su igrali futbala, mi smo pokušavali njih da kopiramo. Ste uspeli u nečemu? Pa nešto jesmo, nešto nismo, ali najvažnija stvar koju želim da kažem da iz njegove generacije ja nisam stigao da igram sa njim. I žao mi je što nisam, ali sam uspeo da igram sa Miškom Stolićem. Koji je sa njim generacija i sa njim igrao. Znači, jedan iz te plejade velikih igrača Mitrovačkih, odnosno Trepčnih igrača koji su proslavili Trepču. Tako da smo kao mlađi sanjali da nekad budemo na njihovom mestu i sa njima da zigramo. Ja sam igrom slučaju doživio da u Miškovim starim danima, znači kad je već prestajao da igra futbol, ja sam uspio da igram sa njim. I to mi je ovaj... To mi je bila velika želja i uspio sam i... Dičim se što sam doživao takav jedan trenutak sa njim. Na neki način imaš san dobar.
Uspeo si. Pa ovi danas ne znaju kako je to bilo tada, kad ste vi dolazili na stadion autima, pa mi se okupimo, pa čekamo, pa puno navijača na treningu, pa sredom kad bi bile one probne utakmice četvrtkom između prvog tima, drugog tima, pun stadion, a da ne pričam... Jedan smo na jednom treningu, sećam se, imali 5000 ljudi na stadionu. Na treningu. To je nezaborav. Pričamo često, ja i Vale i... To je nezaborav. I prijatelji... 5000 ljudi. Tad su svi stadioni bili... Ja sam samo malo odlazio u kući da spavam. Da. Tad su svi stadioni Sarke bili puni, mi smo imali jak podsavez. Ne znate gde ćete pre, hoćeš li pre da odeš na stari stadion gde je Trepča, ili ćeš na trening remonta, ili ćeš ovamo gde igra Želja. Fudbalski grad. Neverovatno. Fudbalski grad. I zato, živjelo se za to. Zato nastaje ove pauze u priči, jednostavno... Prisjećamo se doživljaja koje su bili, koje se... Ej, koliko ih ima? Ja sam imao tu sreću, opet kažem zbog Ćaleta, pa sam bio i u slačionicama sad imao. Biti u slačionici sa Savovićem, Miškom, Mutinovićem. Bio sam mlađi. Grbović, pa onda... Grbovićem, jeste. Ja sam bio tu kad je... iz Partizana kad je došao, Mrđa Pokorin, ja sam bio tu kad je potpisao ugovor sa Trepčom i to kad su ga doveli tu i to. Mislim, to je nešto veliko i nezaboravno, ne možeš da zaboraviš što je bio veliki igrač. Ili priprema igrača pre utakmice. Strašan igrač. Pasaže i ovo, ono, to je... On te gađe u Trepavicu. On je znao da ga udari u glavu. Ajde da ga još jednom pokažemo našim gledalcima kad već ga pominjamo, beše na jednoj slici dobro. I dobar čovjek. To je ta ekipa koja je ušla u prvu ligu. Evo. Petar. Sa Čikom, jeste. A eto ga i tu kao... Ova je ekipa ušla u prvu ligu. Da, ušla u prvu ligu. Ja mislim Svetinić. Da je to u obi, da je to utakmicu u obi. Ova je... Pokaži ga Savke, mrzio. Yes. To je ekipa koja je ušla u prvu ligu, tačno. Ne, ali stavljam na očare, gde beš? Eto ga tu, kapitan. Mrzio. Jeste, jeste. To je u Obilaću. Kao vetar je bio. Koliko je bilo? 7-1 u Obilaću. Za naše gledalce, 7-1, ne. Za naše gledalce i naše sugrađane koji ne znaju, to je otac Jovana i Filipa Mrđa. Filip Mrđa, takođe kasnije dobar, odličan fudbaler, igra u Prištini. Ja se sjećam, to je to. Kad se Filip rodio... Kakav je to igrač? Gospodin Čak. Dobro, ako se slažete, Savke, da mi sada krenemo malo po gradu, da te vide ljudi, ali pre svega deca, ja mnogo razmišljam o tome kako i na koji način novoj deci da se da primjer, da im se ukaže neke stvari, da ih povuku, da se bave sportom na jedan mnogo ozbiljniji način, u kulturi takođe, da sa neke stranputice kojom su krenuli, a to moramo da priznamo, se vrate nekom pravom životu. Mitrović je opšti haos što se tiče života mladih, mnogo droge, mnogo alkohola. Nažalost, ne znam da li si čuo ova dana kako si u gradu, da se ovde bukvalno i tuče zakazuje između Zvečana i Mitrovici, to preko Facebooka. Vikendom su zakazane tuče na ulicama, na raskrsnicama, tragedija. A nekad se zakazivalo u koliko sati ćemo da odemo na trening Trepče. Moje savje, što više sporta. Zato je mnogo bitno da te deca vide i da ovakve ljude poput tebe javnost u gradu češće viđa. I evo ja, ukoliko imam predlog da malo sa ovim našim prijateljima u Beogradu, gde god ih sretneš tvojim saigračima, da li su... baš igrači Trepče ili su iz nekih drugih mitrovičkih klubova, pa da li su samo fudbaleri, koga god vidiš, da im preneseš našu želju da kad god dođu da se jave i da budu promoteri, stvarno, da ih narod vidi u gradu, da izađete u javnost, da se sa vama priča, da se sa vama ljudi druže, a pre svega deca. Kažem, jer mladima su potrebni primjeri poput Ilije Savovića. Moje savjet za mlade, što više sporta. Roditelji da povedu računa. Nema veće tragedije nego kafići za ove mlade, verujte mi. Tu dolazi do svakojakih stvari. Ali bilo je, evo sada pričamo, bilo je i ranije, ali u nekoj drugoj meri i drugačiji odnos i u toj oblasti, u gostiteljstvu. Bili su to i kafići i restorani od ugleda koje su vodili ugledni ljudi i koji nisu dozvoljavali neke stvari koje se danas dešavaju. Evo Makso, recimo, da te kažemo, dok je Makso držao i bio na toj poziciji vlasnika kafića ili
bavio se tim poslom i danas to radi, ali u nekom drugom obimu, to je bilo sasvim drugačije. Bilo je čast i otići kod Maksa i ko ode kod Maksa, taj ima svoje ime u gradu, taj ima kulturu, taj ima svoj nivo. Tako je bilo svim drugim lokalima, tako Maks? Nije ovo što mi živimo samo naše, ovo što mi živimo je život naših predaka i život naših sinova. Da. Da. Koji će produžiti ono dobro što mi kao narod, hvala Bogu, imamo. Sasvim slučajno, evo, tu je Nikica sa svojom čerkicom, a tu je, ajde moram da kažem iskreno, moj Andrija, pošao je sa mnom da vidi, jer smo pričali, mnogo voli fudbal, voli, trenira i košarku i tako dalje, dete koje, eto, interesuje se. I bila mu interesantna priča, ko je to čika, sad idemo da ga vidimo. Ono je fudbal. Znači da voli fudbal. Ali treba tako i deci, znači, čitavom gradu, svim mališanima u ovom gradu treba tako nešto priuštiti. Da. Ali to je zadatak Nikicin i ove generacije koje još uvijek u Mitrovici, da malo ovakve akcije, evo mi smo tu, Nikice, kao Radio Televizija KIS, da vam pružimo svu medijsku podršku, da organizujemo neke takve promotivne akcije kada je u pitanju fudbal, kada je u pitanju rukomet, košarka. Ali to mora timski rad, da. Mora pravi ljudi, da. Timski rad i, da. Razumijem, da se izgura taj. Mi imamo košarku, zašto se niko nije setio jednog dana pozove, a toliko često i u ovom gradu, Vesko Pajević. Vesko Pajević malo odigra jednu, jedan basket negde na ploči ili da ode u neku školu, da porazgovara sa decom. I to nekom je palo na pamet. E to ćemo sledeći put kad dođeš ti Savki, onda idemo, ne moramo da idemo u fudbalski klub, idemo u osnovnu školu, u odelenje. Bože zdravlje. U fiskulturnu salu. Bože zdravlje. Dobro, da krenemo sada, evo Batakale dok posluži svoju porodicu. Batakale, hoćemo da krenemo? Ajmo. To su tragedije, da znaš. Ovo je danas trg Šumadija, a nekad je ovo bio onaj čuveni polet iz onog vremena kad si posle treninga i posle utakmica kretao sa starog stadiona ovde do poleta, pa onda za Zvečan, ili tako Batakale? Ovde je bio, ovo je danas trg Šumadija, nekad čuveni polet. Da. Tu su bile poslastičeve. Rančić, Burekđija, Premović, Brica, kafana Polet. I dobro roštilj bilo. Jeste. Tu smo se okupili svi. Tumbak ovde levo, na 100 metara od nas. Da, da. I tu i preko puta, to je bila i drveša. Evo su sada ono što smo mi hteli, u stvari, evo su klinci. Dođite, klinci. Hoće vam. Dođite ovamo. Evo, ima tu i dresova raznoraznih. Dobar dan, ja sam Čika Mio. Dobar dan. Kako se zoveš? Vukan. Vukan, ajmo da snimimo. Ovo je prvi tim Kosovske Mitrovice. Ajde ovako ćemo. Evo i Savke će da stane. Znači, ja sam Čika Mio. Ja sam Vukan. Prezime? Ćurić. I svi da kažete ime i prezime. Đorđe Stanović. Bravo, Đole. Jovan Brakus. Bravo, Joco. Nikola Nikolić. Bravo, Niđo. Božović. Božoviću, dobar dan. Denović Jovan. Bravo, Denoviću. Jaredić Dragutin. To ću ti mali. Evo, Bakri, znaš li ovog čovjeka, ti nisi trener, dođi ovdje kod mene, samo pošto, on je vrlo bitan, znaš li ovog čovjeka? Možda se setiš ovog prosjedog? Ne? Malo. Si navio nekad za Trepču? Jesam. Ko je igrao u Trepču, možda se setiš? Kad je bio Sava Ganić i društvo. Još, bio neki Ilija Savović. Izvinjavam se. Izvinjavam se. Nema problema. Izvinjavam se, gospodine. Osedeo sam. Sedeli ste? Pa ja sam već počeo, ja sam i mlađi. Evo ove generacije se za sad... Danas staje, tako? Savki, on je bio bitan za onaj ugostiteljski deo, kad je Mitrović u pitanju. Jedan od najpoznatijih konobara u čuvenom domu JNA u ono vreme. Da. Parać. Jesu. Tako da su to ono bitni. Čuveni dom JNA. Čuveni dom JNA, da. Da ću da vas upoznam. Sad se okrenite pa ćete da vidite ovog Čiku lepo. Vi danas navijate za Zvezdu i za Partizan, je li tako? Ja, za Rad. Za Rad? Da, ja isto navijam za Rad. Imaš i dres Rada, vidi. Bravo, da vidimo. Nikolić. Odlično. Ja isto navijam za Rad. Da navijaš za Trepču, ja za Trepču. Ja treniram 4 godine za Trepču. Ja treniram 4 godine za Trepču. Ja 2. O, Jesse, Izu. Ja 3 godine. Šta sa ti mene? Živ si i bogat. Živ i bogat. Evo ga.
Ti je čuveni Ilija Savović. Imali smo šanse. Dobro, znali smo se nekad. Ovo ti je sin Mušikića. Poznali smo se nekad. Bratov sin. Pa viš ga da je oba dakle kakav je. Ovo, gde si? Evo. Što gledali smo? Evo. Uživa. Pa mi treba. Pa, 30 godina. Čiko, je bilo? Ti se promenio mnogo? Ti se promenio mnogo? Kako da nisam? Ti si boga mi. O, starao. Što radiš? Ništa, evo, tu se vrtio. Reci mi... Laske, vidiš to je slučajnost, evo. Boga mi slučajnost, stvarno slučajnost. Ja nisam mi pre 20 godina, koliko, 22 godine. Ne, ne, četam proti se. Ono vreme trepče. Vreme trepče, boga mi kada je slučajnost. Tvoja futbolska karijera i danas smo pričali malo kod Kaleta, bio i Nikica. Vi mlađe ste uvek razmišljali o tome kakve ste zvezde imali. To je tu malu pa... A bile... Na koga da se ugledate. Pa to je bilo i to je u stvari... Pa što ne da izvršim te zadovoljstvo. Evo danas, između dve legende, između... Boga mi to, i to, između velike legende. Da. Šteta što je Muški... Sa Iđom sam imao sreće da igra malo. Muški, Mušikić je čudo od igrača bio, mogu ti reći. Čudo. Pravi vođa, pravi, nema šta. Pričali smo u emisiji kod Starog Bunara i sa njim, mnogo toga nam je ispričao, mnogo toga je ostalo zabeleženo. I stvarno i ovo danas je veliki dan za Mitrovicu. Znam da su se mogli obradovati kad budu vidjeli ovo na televiziji. Retki su slučajevi da ovakve ljude vidimo. Evo zdrava, zdrava, zdrava deca. Ajmo mi sad ovo treba, ovo treba ono što je najvažnije. Gajiti. Znači vi svi trenirate za Trepču, otprilike. Da, sam njega, da, da. Ti si iz Rada, je li tako? Ne, iz Trepču. Treniram 4 godine u Trepču. Ja ne treniram. Ja treniram. Koji su vam idoli? Kog futbolera najviše volite? Mesija. Mesija, ti? Krasić. Krasić, ajmo dalje. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo, isto. Ronaldo. Ronaldinho. Ronaldinho. Ronaldo. Niste čuli? Moguće. Niste čuli, možda vam niko nije pričao, ali pričat će vam posle ove emisije. Ovaj čika ovde je nekada igrao za Trepču. I on je najbolje levo krilo Trepče. I ti igraš levo krilo i sad će... Ja desno. Ovo je čika Ilija Savović, najbrže levo krilo u tadašnjoj zemlji koja se zvala Jugoslavija. Čovjek koji je bio nenadmašan, nije mogao da ga čuva niko, nijedan bek nije mogao da ga stigne. I on će sada nešto da vam kaže kako u stvari postati dobro levo krilo. Kako se to postaje veliki fudbaler? Ilija Savović, i zapamtite ovo ime kad budete pričali sledeći put. Siguran sam da nećete mnogo pričati o Mesiju, već ćete više razmišljati o našim fudbalerima. Savke, ima ovde u Mitrovici talenata, očigledno. Znate koliko mi je milo što vas vidim ovog? Jeste svi u Trepču? Da, da. A znate li šta je bila Trepča? Znamo ko zna. Znate li koliko je to jak klub bio? Koliko su to jaki igrači. Moj tata je igrao za Trepču i trener je Trepču. A ja želim da vi budete sutra jaki igrači u Trepču. Znate li? I da je vratite u prvu ligu gde je mesto nekad, gde je bila nekad. Da mi razumete sad? Da. Ali to se radom postiže, a ne u kafiće. I sedanje za kompjuterom. Tu nema, to nema ništa. Samo na nego teren, teren, teren i samo teren. Zapamtite ovu rečenicu. Mada oni imaju mnogo malo mesta i niko se ne brine za to, ovaj, za te terene, niko ne želi. Za sve se da... Da, odlično! Ajde da čujemo, pošto ti igraš levo krilo. Šta ti trener kaže, kako te uči u stvari da igraš? Pa govori mi da trebam da štitim odbranu, da čuvam svoju god, da pomažem odbrani, da ne idem mnogo u napadu i tako. Su tako i tebe Savke učili? Tebi džabe da kažu nemoj napad, ne možete stigne niko. Morate sve radom da postignete, ja sam vam pre rekao. A noćnim životom se ništa ne postiže. Zapamtite to. Da bežite iz kafića, da niko ne ide po kafić. Ko vas gost zove u kafić, vi nemojte da idete. Nemate gde, ali imate kod tekstne škole, imate priču, terena, tamo i da tamo igrate mali. I uspješite, čim volite. I to vam je dovoljno. Ja kad sam bio u vašim godinama, ja sam u svojoj avliji igrao tamo u Kruševcu gde sam započeo da igram fudbal. Ja sam iz kuću u Kruševcu. Ja sam iz Kruševca došao do Trepču 61. godine, isto sam igrao u Trepču, ja sam igrao pre njega, ja sam bio stariji igrač.
Zdravo, ja sam nekad držao Miloša Milutinovića, čuli ste za Boru Milutinovića, trenera koji je bio. Ja sam njegov brat. Evo vidite koliko Mitrovica ima. Vi ste mali, ali čini mi se da vam došlo vreme da vam se o tome priča. Znači, Mitrovica ima mnogo velikih fudbalskih imena. Kale, Tomislav Vitorović, Ilija Savović, Miško Stolić, još znam, mnogi, jezu, Ibo Miletović, pa sad imamo Krasića, Miloša Krasića, pa imamo Nikolu Lazetića i Žarka Lazetića, sve su to naša deca, pa imamo Dejana Stankovića, Slavena Stankovića iz Mitrovice. Ja sam čak jedno vreme i bio trener ova Krasića. Tako da... Da, a Miloš Krasić je rođen u Zvečanu, tako? Da. On je rođen u Zvečanu. Zvečan i Mitrovica su bili jedno isto i danas su samo što ajde neko kaže Zvečan, neko Mitrovica, ali sve su bili to isti. Da. Dobri ljudi, dobri drugovi, dobri komši, odlični sportisti. Evo, mislim da imamo jedan fudbal ovde, pa ćemo malo da vidimo kako vi to, recimo, pimplate, kako driblate, imamo ovde mali prostor, jedan. Možemo da pokažemo nešto kako igrate vi? Ajmo. A onda da vidimo, Ilija, Ilke je ovde, sada ćemo da kažemo našim gledalcima, u pitanju je jedna svadba i daj Bože da uvek takvim razlogom Savke dolazi u Mitrovicu, vidite da je u svečanom modelu, lakovanim cipelama, ali naći ćemo mi one stare čistače u cipela, sveća se to? Bilo je nekada. To nema, sad to pa kad počnu bilo da lupaju. Tad je bilo. Ali evo da vide ova deca kako ti pipluš, recimo, da vidimo mi njih prvo. Ajmo. Drago mi je zbog mog starog, što sam bez škole, krenuo dole i posto car. Dobro se sećam, posle zvuka poslednjeg zvona, trkoć škole do stadione, bio sam sretan, tačno pamtim dan, trenim prvi, i Marina futbal u krvi, i onda trči, i onda lezi, nekad po kiši, nekad po žezi, to su bili teški dani, al sve je prošlo, vreme je došlo, da vladam ja. Moj stari veruje, možda pretaruje, kad kaže da sam bolji od svih. Drago mi je zbog mog starog, što sam od trenja stigao do zvezda za divni čas. Kad... Polak. Evo, deco, dođite, nešto je čika Ilija primetio, pa će da vam kaže šta vam ne valja. Svi držite ruke. Je tačno? Kako držite ruke? Dole, svi ovako. Pa trebamo ovako. Evo, čim trčite, vidite kako se držite. Ovako, skipte, vidiš ovo. Onda... Vidiš ovo? E, da, eto. Spružiš ruku i ne može da ti priđe, ne može loptu da ti uzme. Viš, ja sam to primetio. Braniš mu da on ne može da priđe. Nego, to se uči sve. I učite da igrate glavom. I... Glavom, da stanete jedan tamo, jedan ovamo i onda jedan drugome da bacite glavom. Nauči se. Evo, bacim njim u glavu. Pa da igrate ferš glavom sa ovim ovde, feršem ovako i da pa onda... Evo, kaže mi Zoran, upozorio mi, dobro je. Ovaj mali je u stvari sin Srđana Nikolića, golmana Trepče, bivšeg. Da, Srđan. I eto, to je prilika da upoznamo još jednog fudbalskog talenta. Njegov brat igra za Rad. Ja sam Slađan. Moj tata ne, ne, Slađan mi se... Ja sam bio... Da, on je trener Baska, a brat mi igra za Rad. A brat rođen, jel? A, Austrijica. A ja sam tvoga tatu napravio golmana. Odlično. I to na jednoj utakmici kad je branio u Prokupu. Ajmo sad da vidimo sad malo kako ti i Kale to radite. Evo malo... Ne, naći ćemo mi čistač. Ti si isprljamo. Ajde, sklonite se da vidite. Ako uradi ovo... Dobro, ja. Onda je bio bek. Tamo, ne idi tamo. Idi tamo. Ako ovo uradi, kada? Dobro, ja sam. Odprobeni igrač. Ajmo, ponovo. Viš, ja mu kažem, stani tamo, dođi ti lopta. E, to je. Daj ti loptu, deco. Da. Da spadneš kod Kale, a van? Okrenite se gore, gde nizbro do lopte, ili tamo. Ajde. Dobro, odlično.
Evo, znam ja jednu. Evo. Znam ja jednu fingurski. Evo, da učite da budu ovo, voda u to. Da učite te štopove u čašni štop i spolji štop. Voda u štop. Odlično. Odlično. Ne, ne, već oni... Kakav je osjećaj, Savke? Nostalgija? Vidi, interesantno je to kod mene, pravo da vi kažem. Ili kad se setim nekada... I ovo sada? Burazer... Strašno. Tuga? Strašno. Je li svaki grad bez sporta nije grad? Bez sporta grad nije grad. Ali ja sam siguran da će posle ove emisije mnogo drugačije neki razmišljati, a da će više mališana, bar za još njih 10, biti... Ja bih preporučio roditeljima što, da decu za ruku i na sport, da je to fudbal, da je to tenis, da je to košarka, da je to pri... na sport. Jer ne postoji zdravih ljudi od sporta, od sportista. To ne postoji, verujte mi. Dobro, idemo sada malo do brda, čuvenog brda, gore gde živi Rade Stevanović, čuveni golman. Da bacimo pogled na stari i na novi Trepčin stadion tamo, gde su ostale stope Ilije Saović. Vrlo rado. Vrlo rado. Ja se prezivam Stevanović. Dobro. Igre jedan Čombe Stevanović. Čombe to je njegov sin. On je meni kum Čombe Stevanović. Čombe ti je kum. Da, Nikolić. Da igrate futbol. Da igrate futbol. Znači, nema lepše od futbol. Tvoj tata se zove? Srđan. On je bio golman Trepče, tako. Aha. A stric Slađan je bio najbolji igrač Rada, tako? I kapiten Rada. Najbolje utakmice je odigrao. Odigrao je, branio je jednu utakmicu kad sam ja bio trener Trepče, igrali smo protiv Prokuplja i to je bilo, baš Prokuplje trebalo da uđe u drugu ligu i on je tad branio mnogo dobro. Kod Dužica, nije. Slobodu? Ne. A u Sevojno? U Sevojno, ne. Ne ni Sevojno, nego u drugo. A u Ivanjica, Javor? U Ivanjici, jedno je vreme u Ivanjici bio, tako. Dobro. Evo, Savki, ovo je bio glavni deo kad pričamo o Korzovi i onoj Staroj Mitrovici, tako? Svaku noć sam bio ovde. I odavde se kretalo na treninge, na utakmice. Da, bilo lepo. Posle rata glavno mesto protesta. A ovde desno je bilo Brica, Abdurahman, gde je ova kafana sad. Član uprave Trepče, jedan izvjetan. Gde si tu, Savki? Posle čovjek. Evo tamo preko puta čuveni most. Čuveni most, dom kulture i park kroz koji su reke navijača išle na velike Trepčine utakmice. I to svaki dan, da li je trening, da li je utakmica? Da. I nezaboravna prva liga. U ono vreme, kad sam ja igrao i Savki kad je igrao, to je bilo po 3000 gledalaca na sreću. Bata Kale ili je Aca, posle vas došao ili je igrao sa vama? To je pijaca. Igrao je malo samo, 61. godine je malo igrao samo i onda je prekinuo. I onda 62. je bio u upravi, tako da na prvoj smo išli sa pripreme u Puli. Jeste u Pulu. Aca je vodio sada. Rudar, u stvari, on je sad bio u Rudar. To je kad je došao iz Niša. Yes. Idemo levo. Sad levo. Evo, penjemo se prema čuvenom brdu. Bog te vena. Sa svih strana, kao u Beogradu, tako i u Mitrovici, sa svih strana ovim ulicama slivali su se navijači, išli na stadion i posle toga se vraćali, prepričavali kompletnu utakmicu. Analizirali i jedva čekali sledeću nedelju. Poznate utakmice sa pobedom iz Prilepa, sa Teteksom iz Tetova, Slogom iz Kraljeva. To nisi mogao da uđeš na stadion. Bora, Čača. Došli smo na čuveno brdo ovde, ulica Anke Spajić. Brdo koje je nekada vrvilo od fudbalskih talenata. Ovde su se nekada stvarale čove ekipe, bilo je rivalstvo. Kolašinska ulica,
i ulica Anke Spajić, Vinogradska i Brdo. Turniri, mnogo dece, mnogo fudbalskih talenata i sa ovog Brda je recimo ponikao čuveni golman Rade Stevanović. Ovde dole niže u ovoj našoj Vinogradskoj je živio Dule Jaredić, čiji je ujak, čini mi se, bio pokojni da. Pindović. Tu su bili Stašić, Jaco i Žarko Radović i čuveni, među njima dosta fudbalera i Žikica Bigić, kasnije golman Bana iz Raške. Ali mi smo došli ovde da pogledamo Savke, tamo čuveni stari Trepčin stadion i Batakale. Evo, tamo su ostale vaše zlatne godine. Nažalost, ne možemo tamo na onaj travnati teren, ne možemo na tribine. Politika je učinila svoje, tako blizu, tako daleko. Pravo da ti kažem, ceo sam se naježio. Nisam mogao da verujem da ću gledati stadion gde sam mladost proveo sa Brda. Da. Nažalost, ali tako je. Evo, vidi se čovjek koji šiša travu. Tamo se pripremaju neke utakmice nekih drugih fudbalera, nekih drugih timova. Tamo je neka Trepča 98. tako je sad zovu. A bila je jedna, bila je velika za sve. Evo vidim iz zgradu gde sam stanao, vidiš. Gore na Pećkom putu, jel? Ne, onamo do banke, do banke. A do banke, da. Tu sam nekad živio, stanao. Da. Kako se? Evo ga tamo, novi stadion. Novi stadion, 50.000 prima, ne mogu da verujem. Mi smo kao kulturno-umetničko društvo Bor i Ramiz, tad smo bili popularni, stalno se hvalimo time koliko je bila Trepča u sportu, toliko su nje bili u kulturi popularni. I mi smo igrali na otvaranju tog stadiona kada je reprezentacija Jugoslavije igrala sa Rumunijom. I to je bila srećna okolnost. Eto, imamo čime da se dičimo i to nam je ostalo srećno. 50.000 je bilo? Da. Ni tamo se ne može. Ali ni od tog stadiona niko drugi više i nema koriste. I on zvrji prazan, nema sporta, nema fudbala. Vidimo sada da se igraju neke nove lige u košarci, priča se, možda će se nešto desiti u fudbalu. Sve to dokaz da je neko napravio strašnu grešku i sada bi to trebalo da se ispravlja, ali ko će ispraviti krivu Drinu? Godine prolaze. Kada se doći bolje? Tu su igrane velike utakmice. Kakve su emocije, Batakale, kad gledate ovaj stadion? Pa ja kad gledam ovaj stadion, najviše mi je ostalo u sećanju ovde, baš ovo Ćoše, tu ta utakmica, Vardar, Trepčar, 63. godine kad je Vardar poveo u prvo poluvreme sa 2-1, kad smo izašli u na poluvreme, Osvaja Simić, jedan od naj ovako trenera koji je bio ovako jako fin gospodin čovjek iz Šarđija, koji nas je strašno voleo i cenio i ušao u slačionicu na poluvreme i rekao mi se ovako oduži, to je bila njegova zadnja utakmica jer on tad odlazio iz Trepče, kaže mi se ovako odužujete, mi smo izašli drugo poluvreme i onda smo Vardar pobedili sa 5-2. Na toj utakmici Vuk, novinar Vuk Obradović, tada mi je dao desetku, ja sam držao sada čuvenog Spasovskog, on je tada igrao za reprezentaciju Jugoslavije desno krilo, ja sam igrao levog beka i tad sam ga držao sa uspehom. Tako da je to jedina desetka koju je Vuk dao nekim igračima. Evo, nevreme će, morat ćemo da ubrzamo i da skratimo. Savke je dobio devetke, ja sam. Savke, odavde se vidi pozicija sa koje si Partizanu dao gol, ono o čemu smo pričali, to je sa one leve strane tamo gde su one reklame, ili tako? To je ona reklama, one dve žute, pa ona. Pa, da. Sa centra. Da, i odavde sam šutnuo Borac. Da, gore. Da. I ovaj levi ugo je završen. Da, da. Ovo je bio šef čuveni Đavko, tadašnji isto navijač, veliki Trepče. A ovim stazama kroz park su reke navijača išle. Sećam se te utakmice sa Zvezdom i sa Partizanom. Nismo mogli da uđemo, talasi su nas nosili, lepili nas bukvalno u stopole, tako da smo na kraju morali da dođemo ovde u mahalu. Jedan naš drug, Džafer se zvao, zove se u stvari dan danas. Igrao je u folkloru, fantastičan igrač, imao je jednu ploču, kuća nedovršena, pa smo sa njegove ploče gledali utakmicu, nismo hteli da propustimo priliku da gledamo tako velike utakmice. Neki put se i desilo da... Lopta ode ovamo u mahalu. Lopta ode u mahalu, razumete, desilo se, toliko, razumeš, toliko je udarimo jako normalno i ode, i onda trčimo da je vratilo. Desilo se i da se ne vrati lopta. E, da je sreće da jednoga dana neko organizuje oproštajnu utakmicu koja nikad nije odigrana te stare generacije koliko god vas ima, da se napravi jedan turnir, da vratimo fudbal u ovaj grad, ali priča se o nekoj izgradnji novog stadiona ovde na ovom potezu prema Suvom dolu.
Bio bi sreć. Do tada ćemo pričati samo ove priče. Daj Bože da stasu nove generacije. Just. Ja mislim da hoće. Biće. Slavki, mnogo mi je drago što smo se videli. Ovo je za sada, za ovu drago priču samo. Drago čekamo je imen. Čekamo te ponovo. Ovo je samo početak priče, tako, Batakale. Drago mi je, on je, i prošle godine, on je ovaj, baš je me posetio me i bilo mi je izuzetno drago. Ja sa njime nisam igrao fudbal, ali ja sam ostao u nekom sećanju. On kaže da sam ja neki detlame, neki gospodin veliki, neki veliki mangu koga on ceni i poštuje i tada i kad je igrao i ostali smo tako prijatelji. Iako nismo igrali zajedno, ali smo ostali kao ljudi, kao fudbaleri Trepče, veliki prijatelji. Samo je razlika, ja sam igrao levo krilo, a ti si levog beka. Ja levog beka, ali obojica nismo znali levim nogama, ali smo znali desnim. Znate i mnogo toga i danas ste to pokazali. Baš mi je drago. Sve najlepše. Gospodine Radomiroviću, čast mi je i drago mi je što ste me zvali u vašoj emisiji. Meni je čast što sam danas bio u društvu Ilije Saovića, za kojim sam trčao i ja i svi moji drugovi, i za onom čitavom Trepčom, jer biti u blizini stadiona je bilo dovoljno, a tek kad uđete na teren i pratite ono što Trepče. I drugi put zdravim nas. Ja mogu samo, pošto ti nisi u Mitrovici, nego si u Beogradu i ne znaš, Mija mnogo je uradio za ovaj grad i sa tom televizijom, a vrlo malo pomoć ima od tih velikana, od tih vlasti Mitrovice koji su srpske nacionalnosti. To je velika šteta i sve to što je on napravio, to je on uložio i on je napravio to. Ja mu zato čestitam, a pojedini treba da se stide, pa bilo koji su, jedni dolaze pa se smenjuju, a to je sramota. Ipak Miju treba mnogo da oni poštuju i da ga nagrade. Mija još samo, on je jedini u ovom gradu koji otvara Mitrovicu, jer te ljude niko ne poznaje, ovde dolaze razni ljudi, gledaju tu televiziju. Ja se izvinjam, ovakve emisije za posticaj mladih momaka, mlade dece, to su od neprocenjive vrednosti. To je moje mišljenje. To je naša želja i ovo je naša velika borba i zato to i radimo. Hvala Batakale, to je svima koji ovako misle o radiotelevizije KIS-u, o kolektivu i o mene lično, ali nikada ne vodim računa mnogo o tom, jer ima toga dosta da se radi, a da li će se neko setiti o tom potom. Mi idemo dalje, mi moramo da radimo zbog ove dece koje smo danas videli na ulicama i zbog koje pričamo ovo priču na kraju kraja. Hvala vam još jedno. Hvala i tebi. Evo duva vetar, da. Sad se setio, nekad je bilo, prema vetru biramo stranu i onda mora go da padne u te 15 minuta što je Trepča igrala taj uragan. E, to je to što sam ono rekao. Uz ovaj uragan koji se bliži i evo ga, nadvio se na starim stadionom, ovo je prava odjava emisije. Uragan nad starim Trepčinim stadionom, nevreme kao dokaz jednog strašnog nevremena koje nam se dogodilo u ovom gradu svima, nažalost, i severno i južno, na čitavim onim jugoslovenskim prostorima. Ovo nevreme opominje kakve su to bile greške. Mi ipak poručujemo, nas dvoje, iako sam ja pre od njega igrao u Trepče, on je došao kasnije, poručujemo svim mladim ljudima Kosova i Kosova, pogotovo Kosovske Mitrovice, da dođemo do jednog pomirenja, da svi ponovo igramo zajedno, da naša deca pa i unučići budu nekad prijatelji, kao što smo mi bili prijatelji sa tim albanskim drugovima, fudbalerima i prijateljima. Pa ja nemam reči, svaka ti čast za ovo. Isto želim da se to vrati kao nekad. To je moja želja. Da sport, kultura, da sport pobedi sve granice. I komšijski odnosi da pobede politiku. Da sport pobedi sve granice. I mislim da Kosovo mogu da srede i da pomire samo sportisti, a nikako političari. I građani sa severne, sa južne strane, i sa južne strane, oni koji su bili i tada su bili i danas, eto ja i u tom restoranu imam po nekoga od tih sinova, tih mojih nekadašnjih prijatelja, koji se isto ponašaju izuzetno pošteno i fino, i eto, poručio bi, boli me taj stadion, boli me da ne mogu na njega da odem, a znam da tu možda ima nekih i fudbalera i trenera koji su sada, koji bi želi da se pojavimo tamo, i ja i Saović i Mušikić i Boza koji drugi ljudi. To je čuveni rasadnik da ste išli na futinge, kondicione pripreme. Pa ne. Mogo zna je proliveno. Nije se išlo na more, dovoljno je bilo u Zibar i gotovo. I zadovoljni bili. I zadovoljni. Trepča ni dole ni gore, bez Stolića, bez Miletovića, bez Saovića, bez Vitorovića, bez raznih drugih igrača, pokojnog Mrđe, svih tih, nije Trepča, to ne može niko da izbriše. Može političari da rade šta god hoće, ali ljudi znaju ko smo, znaju da smo bili pošteni ljudi, nismo bili nikakvi političari, bili smo
pošteni, igrali smo pošteno za Trepču, volili smo je, dalje ona bila čija, koja, mi smo bili došli sa strane i mi smo za nju igrali od srca i dan danas živimo za nju. Evo, i danas smo odvojili dragoceno vreme da dođemo ovde po ovom vetru, da baš prikažemo ljudima u Kosovskoj Mitrovici, pa koji će da gledaju i gore i dole, neka vide da smo mi bili ljudi. Trepčani, prisile da to vreme nismo. Hvala vam još. Srećno.